Što se tiče poverenja u krizni štab, da li se izgubilo? Kratko odgovor. Ako bih slušala vašu televiziju, nikada ga nije ni bilo. Zato što, ja mislim da od dana kada se osnovao krizni štab, govorili ste da ne postoji poverenje u taj krizni štab. Od dana kada se osnovao. Tako da, zavisi. Imate ljudi koji ga nikad nisu imali, imate ljudi koji su ga verovatno imali pa su ga izgubili, imate ljudi koji ga nisu imali pa ga danas imaju. Imate različitih ljudi. Ako bih slušala vašu televiziju, zaista nije se izgubilo, nikada ga nije ni bilo. Da li ljudi ne žele da se vakcinišu zato što nemaju poverenje u krizni štab? Čula sam nekoliko puta to pitanje, zanimljivo je. I zanimljivo je kao teza. Znate zašto? Nije krizni štab napravio vakcinu. Nije krizni štab napravio ni Sputnik, ni Pfizer, ni AstraZeneca, ni Sinopharm, ni Modernu. Nije krizni štab napravio. Napravila je farmaceutska kompanija. Tako da, ne verujem. Mislim da to nikakve veze nema sa kriznim štabom. Ljudi veruju u vakcinaciju ili ne veruju u vakcinaciju. Neki veruju u COVID ili ne veruju u COVID. Ja mislim da ima sve više ljudi koji veruju u COVID. Da smo svi bili dosledni u tome kako smo izveštavali o ovom COVID-u i o vakcinaciji, mislim da bi bila drugačija situacija. Ali šta je tu je? Svaku školu morate da platite.